Evo ono što, to bi morali da razdivimo jedno dve tri stvari. Prva je stvar, mi imamo naše unutrašnje pitanja, to su izbori koje imamo u okviru Saveza samostalnih sindikata, koje smo doveli do kraja i trebalo bi 30 da imamo kongres. Govorim, trebalo bi, korona radi i dalje svoj deo posla, pa ćemo videti. Znači, to je jedno pitanje. Drugo je pitanje šta je ono što se dešavalo za vreme korone. I moram da kažem da generalno gledano stav Saveza samostalnih sindikata da mere koje je vlada preuzela u ovom periodu kada je u pitanju zaposleni, kada su u pitanju mala srednja preduzeća pa i veliki sistemi je bilo korektno, vrlo i korisno. Zaštitili smo pod broj jedan radna mesta, zaštitili smo po broj dva da ljudi mogu normalno da prime plate, da da zarade svim ovih meseci. To je vrlo značajna stvar u ovom delu. Ono što je nama sadno bito i što mi insistiramo na tome, a ne priča se baš mnogo u javnosti, to je program koji je sadašnja vlada na čelu sa predsednikom države izašla i rekla je da u narednih 5 godina plate bi trebali da rastu i da plate 2025. godine treba da dostignu 900 evra prosječan iznos. Vrlo je bitno da u narednih 5 godina, znači da imamo jedan petogodišnji plan, da imamo neku viziju, da imamo jedno predstavljanje koje je dato i mogućnost da mi imamo smernicu prema čemu gledamo. To povećanje, moram da kažem, da u ovom momentu je pristojno, i više nego pristojno, jer to bi značilo svake godine 13% povećanje. Mi to u prethodnom periodu ne da nismo imali, nego smo bili daleko od toga. Ako napravimo poređenje da od 2015. do 2020. godine plate su porasle za 22%, onda vidite koliko bi ovo povećanje bilo značajno. Znači, naš deo će biti da pratimo, naš deo će biti da vršimo pritisak na vladu, da vršimo pritisak u firmama, da jednostavno te plate rastu i da standard radnika u Srbiji bude bolji. Veliki problem je kako će se sve dešavati ovo što je bilo sa koronom, ali se nadam da ćemo, prosto verujem, uspeti da izađemo pozitivno iz toga.